Ima jedna pesma, ja sam već rekao o muzici, kad je moj najbolji prijatelj Vojislav Šešelj bio ugrožen pre nekoliko dana, naručio ako mu se nešto desi da mu ovu pesmu otpevamo, pa evo, da pokušam ja sad. Hoćete gore? Može, izvolite, lakše vam je kad... Ima jedan kućerak u Sremu, zidan je od blata iz inata, s ogledom na Jasenovo granje i balkonom za plakanje. Tamo gde se podrum šuma kuće zvano Đole, druga su mu trezili od vina, pa je Đole sada žina. Hej, kad bi srce